1, 2, 3. Ko je najbolji ovo trenutno u super lakoj kategoriji? Najbolji borac, taj može, on je ovo 1,70 70, on može, ovo, ako se ugoji, on može i u velter kategoriju. Ako je u super lako, on može i u velter, ovo, ako se ugoji 8 kila. On je trenutno, on je osvojio prvo ovo šampionsku titulu u super lakoj kategoriji. Prošle nedelje. Carlos de Castro de Leon. Pa šta je on? Pa meksički borac. Najbolji je ovo u MGM hotelu Las Vegas. Trenutno šampion u super lakoj kategoriji. Hoće da izazove ovoga Spencera. Ne znam, vidjet ćemo.